šta će mala Sofija naručiti? Ja hoću lubenicu. A zašto unutra nema ništa? Tako sam gladna. Htjela sam lubenicu. Sofiji, prestani da plačeš. Šta se desilo? Vi ste već tu? Hoću da jedem. Hoću lubenicu. Kuvajte. Naravno, draga. Hajde da počnemo sa lubenicom. Odseći ću gornji deo. Odlično. Oho! Da, tako baka može. A sada uzimam specijalnu viljušku za lubenicu. Uz njenu pomoć ću dobiti ravni komadići. Da, kako ukusno. Baš mi se sviđa. Treba sve to izvaditi. Odlično. Kada je lubenica već prazna, prelazim na bobice. Ovdje imam grožđe i jagode. Quentin, dragi, pomozi mi i izvadi poklopac. Odlično, svaka čast. Sad su sve bobice u lubenici. Quentin, ne diraj, to je za tvoju sestru. Ali ja tako volim bobice. Bako, a šta sad radiš? Ja sipam žele u lubenicu. Zatvaram i hladim uz pomoć spreja. Ja sam već odsekao komad lubenice. Tako primamljiv. Ne mogu da odolim. Moram da probam. Prelepo. Sviđa mi se. A sad ću umutiti lubenicu unutra. Tako je. Sklanjam blender. A sada dodajem želatin. Da, ostalo sve promešati. Zatim punim špric sa lubeničnim želeom. Uzimam malu šerpu sa vodom. Uključujem. I istiskujem ovdje lubenični žele. Da, pogledajte, dobio sam prave lubenične špagete. Treba tako uraditi sa svim želeom. Da, sjajno ispalo. Cijela lubenica špageta. Unutra stavljam maltizers i ukrasit ću lubenicu detaljima koje sam sam izrezao. Dobio sam žabu. Tako je zabavna, jel da? Odlična ideja, Quentin. Ali ja imam bolju ideju. Napravio sam žele medvediće. Oni su tako super. Prebacujem u čokoladnu činiju, pokrivam drugom polovinom čokoladne kugle, a zatim dodajem jestive boje. Kakav je to zvuk? Niste zaboravili na mene? Čekam, tako sam gladna. Već je sve spremno, probaj. Wow, svaka lubenica izgleda odlično. Od koje da počnem? Ovo je žaba. A unutra su neke špagete. Sad ću da probam. Da, tako ukusno. Sviđa mi se. Super. A šta je ovo? Maltizers? Obožavam ove bombone. A šta je dalje? Šta se krije unutra? Wow, bobice u želeu. Sad ću da presečem lubenicu. Da, tako je. Wow, ovo izgleda ekstra. Treba hitno odseći komad i probati. Miris je fantastičan. I ukus je super. Dopada mi se. Šta me čeka dalje? Ova lubenica je čudna. Uopšte ne liči na pravu. Šefe, šta da radim sa njom? Ate čekić, lubenicu treba razbiti. Važi. Sad ću da je razbijem. Tako je. Unutra je tako mnogo žele medvedića. Nevjerovatno. Probat ću jednog. Ovo je preukusno. Da, sviđa mi se. Oni su tako slatki. I čokolada je baš ukusna. Ekstra. Znate šta? Odlučila sam. Šef je pobedio. Ovo je najbolja lubenica. Tu, pobede mu je. Tako sam srećan. McDonald's. Sad ću tako lepo jesti.
kola, pomfrit. A ovdje? Čekajte, a gdje je burger? Hoćete li ga pripremiti? Naravno, sestro, to je lako. Uzimam lepinju, dodajem kečap, zatim sen, stavljam salatu, paradajz, sir, mnogo sira. A odozgo stavljam ogromnu pljeskavicu i lepinju. Došla mi ideja. Napravit ću rupu u centru. Tako je. Sada uzimam tiganj, a na njemu topim sir. Mešam i dobio sam tečni sir. Njega ću sipati u burger. Da, u ovu rupu. Kako lepo izgleda. Cool. Bako, šta si ti smislila, jeli? A ja ću imati zdrav burger. Umjesto lepinja kupus. Ređam paradajz, zatim papriku, šargarepu, krastavac i luk. Odozgo stavljam listovi salate i pokrivam sve kupusom. A na kupus ću poređati kukuruz. Da, burger za malu Sofi je spreman. Super! Šta je smislio šef? Ja sastavljam burger tortu. Na koru ću stisnuti krem, razmazati. Tako je. Dalje uzimam ringlu. Da. I testo za plačinke. Testom crtam sve sastojke za burger. Listovi salate, paradajz i sir. Sada sastavljam burger. Salata, paradajz i sir, odozgo čokoladna kora i dodajem crveni sos. Da, kako lepo curi. Ostalo pokriti sve korom lepinjom. Moj slatki burger je već spreman. Cool. Sofi, probaj. Wow, napravili ste tako ogromne burgere. Šta je ovo? Kupus? Izgleda čudno. Dobro, probat ću. Povrće, fuj, kako odvratno. Ne, a šta je ovdje? Sad ću da isečem i da pogledam. Wow! Koliko sira! Neverovatno! Sviđa mi se! Jedva čekam da probam. Da! Ovo je jako ukusno! Okej, došlo je vreme za ovaj ogromni burger. Sad ću odseći komad. Čekajte, pa to je cijela torta. Kako je super! Ukus je nevjerovatan. Ovo je predobro. Čekajte, ali ko će pobediti? Ne mogu da izaberem. Dobro, i Quentin i šef su pobedili. To, pobedio sam. I ja. Sve sam pojela, ali sad sam tako žedna. Spremite mi koktel, molim vas. Naravno. Dakle, uzimam pomoranđu i cedim je u čašu. Zatim ukrašavam voćem i bobicama. Gotovo. Ja imam bolju ideju. Stavljam u čašu čija, odozgo jagode i sve prelivam mlečnim koktelom. Preko sipam šlag i sad ću na šlagu nacrtati lepo srce. Da, pogledajte. Smislio sam, a meni treba blender. Unutra stavljam Oreo, Maltesers i M&M's bombone. A još čokoladu. Preko sipam mlijeko. Ostalo je sve umutiti. Wow, pogledajte, ispao je čokoladni koktel. Sada uzimam super šolju, sipam koktel i ukrašavam sve šlagom. I stavit ću malo šarenih konfeta odozgo. Gotovo. Probaj. Sve izgleda tako dobro. Hajde da počnem sa ovim slatkim koktelom. Baš je lep. A šta je ovdje? Da probam. Obožavam jagode. I koktel je super. Posljednji koktel izgleda tako lepo. Da probam. To je predobro. Ali ko će pobediti? Znate? Vi ste se snašli, čestitam!
O, pobedili smo! To je super! Pa ne, i ja mogu da napravim sebi kućicu. Eto, a na đubretu sam našla idealnu kutiju. Da je otvorim. Šta? Pacov? Odakle ovde? O, kako je sladak. Fibi, plašiš ga? O, ne boj se, mali. Tako si dobar. Vidiš, Fibi, nemaš čega da se plašiš. Uzet ću ga sebi. Dobro, idi prošetaj, a ja ću početi da pravim kuću. Dakle, uzet ću nož i od kartona ću iseći sve potrebne delove. Aha, tako je. Odlično mi ide. Dakle, i ja ću imati 3 sprata. Aha, super. A sad ću zalepiti traku. I obavezno mi treba krov. Gotovo. A sad ću ofarbati svoju kućicu u belo. Imam belu farbu i malu četkicu. A da, to će dugo trajati, ali nema veze. Ja nigde ne žurim. A bitno je da će biti mnogo lepo. Polako. Aha, super. Ostalo je još malo. I unutra ću sve obojiti. Eto, moja kućica nije ništa gora od Fibine. Sjajne. Seme, dođi. Ofarbaj mi kućicu roze. Da, naravno, gospođice. Već sam pripremio farbu. Kakva lepa roze boja. Odlično. Da, to je baš ono što sam htjela. Odgovara mi. O, kako lepo curi. Svaka ti čast, Seme. Hvala. Dalje ću sama. Uzmi platu. Sada ću dodati lepe okvire na prozore. Aha. Zatim zlatan krov. I krunu pravo u centar, jer sam ja kraljica i moja lutka isto. Fibi, tvoja kućica baš lepo sija. Nema veze. I ja ću napraviti lepu fasadu svoje kuće. A za početak ću zalepiti crvene kvadratiće na nju, kao da je od cigle. Da, tako je. Odlično sam smislila to. A krov će biti raznobojan. O, predivno. A dodat ću još par ukrasa. I lepu mašnicu. Preslatko. Moja lepa, bogata Barbika će živeti u ovoj kući. O, moja Barbika nikada u životu nije živela u ovako ogromnoj kući. Biće zabavno. Jao, ne sviđa mi se tvoja siromašna komšinica. Gladna sam, poješću sladoled. Kako je ukusan. O da, obožavam. O, već sam sve pojela. Štapić ću baciti. Šta je to bilo? O, drveni štapić. Odlično, treba će mi. A sad ću ga ofarbati. Tako je. A zatim ću ga zalepiti na karton. Ponovit ću tako nekoliko puta i ispašće šareni pod. Super. A zatim ću uzeti sunđere. Od njih mogu napraviti lepu fotelju. Ne treba nešto dodati. Dobro, žrtvovat ću majicu da bi fotelja bila lepa. Eto, ovako je mnogo bolje. A šta? Fotelja od sunčera? Što je? To je super ideja. Nedostaje mi mali komad majice, ali zato imam lepu fotelju za moju Barbiku. A sad ću sastaviti Rubikovu kocku. To će biti lep stočić za kafu u dnevnoj sobi. Na njega ću staviti kaktus, a na pod ću staviti tepih. Okačit ću slike i police. O, da, postalo je mnogo lepše. Dodat ću nekoliko detalja, a zatim ću išarati zidove. Super! A baš sam kreativna. O, čekajte, imam sat. Okačit ću ga na zid. Da, tako je. A na drugi zid ću okačiti štivaljke. Na njih ću pričvrstiti odeću moje Barbike. Eto, predivno. Sve je uspelo. A šta je kod Fibi? O, kako lepo. Htjela si da kažeš luksuzno? Da. A moja Barbika ima sve najskuplje. Ovdje je najskuplji namještaj od dizajnera. Zlato i dijamantski luster.
Sasvim sam zaboravila. Seme, donesi travnjak. Napravit ću lepo dvorište za moju lutku. Da, tu će biti zlatna ograda i obavezno crveni tepih. Moja Barbika će biti prava zvezda, kao ja. Eto, tako je. Dobro, nema veze. I ja mogu da napravim ogradu, a bit će od štapića za sladoled. Treba ih samo zalepiti među sobom i ofarbati. Super, ispalo je prelepo. A na travnjaku ću napraviti stazu od kamenja. Da, moja Barbika nije tako popularna, ali je sigurno srećna. Ajoj, kakvo siromaštvo, fuj. Ideja! Uzet ću karton i iseći vrata. Da, tako je. Stavit ću ih pravo u sredinu da podelim sobu. A dalje jednu polovinu sobe ću ofarbati u žuto, a roze i plavo. Obožavam te boje. Da, gotovo. Nastavit ću. Sada uzimam moje Lego kocke. Napravit ću od njih kadu. Čekajte, sad ćete sve vidjeti. Još malo, eto, uspelo je. Stavit ću na nju što više patkica, a na zidu će biti poster sa patkom. Tu će biti WC šolja i Lego čovečulja koji drži papir. Stavit ću još veš mašinu, a tu će biti korpa za veš. Wow, moja Barbika sada ima svoje kupatilo. Ostalo smisliti nešto za drugi deo sobe. Čekaj, ja već znam. Potrebne su mi novine i seći ću iz novina lepe fotografije i slike. Da, ovo mi odgovara. I ovo isto. A sada treba zalepiti sve na zidove. A na pod ću staviti mekani žuti tepih. Zatim krevet. A tu će biti noćni stočić. A još ću okačiti par polica. I obavezno treba napraviti balkon sa cvećem. O, to je divno. Eto, napravila sam prelepu spavaću sobu. Opet je napravila sobu od đubreta. Kod moje Barbike je sve najbolje i najskuplje. Ali ove roletne ne valjaju. Bolje da napravim tobogan pravo u bazen. Moja lutka će se buditi i odmah spuštati u bazen. To je baš cool, zar ne? Hajde da vidimo. O, da, predobro. Jao, tako sam umorna. Želim da odspavam malo. Seme, pokrij me čebetom i dovrši za mene kuću. Naravno, gospođice Phoebe. Na 3. spratu će biti spavaća soba. Stavit ću krevet, okačit ću sliku i staviti noćne stočiće, tako je. A ja ću okačiti ovaj lep ukras na zid. O, da, zalepit ću figurice medvedića i sladoled. Na 3. spratu će biti soba za žurke. Tu će uvek puštati muziku DJ. O, tako je cool. Hajde da se zabavljamo, hej! Oho, Barbika Phoebe sigurno želi da dođe na ovu žurku. Roxy, a može li ova Barbika da dođe kod vas? Šta? Ona? Pa naravno da može. Hajde da se zajedno zabavljamo. O, kako je veselo. Super! Šta je to? Kakva je to galama? Pravite žurku? Bez mene? Pa to je super! Ja obožavam da plešem! Hajde da se zabavljamo! Devojke su završile. Prvo bih htjela nešto slatko. Naprimjer, žele. Mnogo ga volim. Samo to? To je jednostavno. Treba će mi flaša omiljenog gaziranog soka. Fanta će biti odlična. Prelepa je. Zatim ću koristiti med, koji također obožavam. Njam, njam. Jao, prvi put vidim da neko pije med. Kventine, sve si popio. Što? Jao, upravo si. Ostala mi je samo jedna kap. Šta da radim? O, znam. Mogu naći med negde u šumi. Evo ga.
Nadam se da pčele neće hteti da mi se osvete. Hej, šta vam je? Ne, u pomoć! Jedva pobego. Bitno je da sam ipak doneo ovu košnicu ovamo. Ovdje ima mnogo slatkog meda. Sad je vreme da ga promešam sa fantom da bi se zgusnuo. Tako je. A sada treba to sve dobro promućkati. To mi je omiljeni deo. A sad to treba staviti u frižider da se stegne. Dok čekam, mogu igrati igrice na telefonu. Cool. Dobro, a ja ću napraviti žele od voća. Treba staviti sveže voće u veliku flašu. Ali to nije sve. Sviđa mi se Quentinova ideja sa medom. Tako da ću uraditi isto. Samo ću zaliti voće medom, a bit će to stvarno ukusno. Svaka mi čast. Šta radi šef? Šta svi ljudi na svetu vole? Naravno Skittles. Zašto ne bih napravila žele sa ovim ukusnim bombonama? Samo ih treba sipati u flašu. Ali pre toga naravno rasporediti po bojama, jer je tako mnogo lepše. Prvo crvena boja, onda plava, zatim zelena, žuta, naranđasta i opet crvena. Zatim treba napraviti osnovu. Potrebno je rastopiti šećer u ključaloj vodi. A onda tu tečnost preliti preko Skittles bombona. A da ne bih išla do frižidera, samo ću koristiti tečni azot. Jao, šta je to? Ova stvar je jako hladna. Šta da radim sa njom? Tačno. Kako se odmah nisam setila toga. Odlično. Emily, možeš izabrati pobednika? Konačno. Žele od Fante. To je odlična ideja. Obožavam Fantu. Slatko, baš kao što volim. Sad ću probati babino žele. Ali nikako ne mogu da ga ispedim. To je prosto nemoguće. Okej, ne treba mi to. Bolje da probam ovo. Ovo je genijalno. Mislim da je ovo jelo najbolje od svih. Da, 100%. Zaista? Nisam se uzalud toliko trudila. Ovaj put želim veliki Oreo. Da li ga možete napraviti? Naravno. Dakle, prvo mi treba kofer, gdje držim svoje zlatne zalihe čokolade. Da znate kako lepo miriše. Zaista neodoljivo. Ovu čokoladu ću samljeti na male kockice. Gotovo. A zatim to sve treba rastopiti, jer mi treba tečna čokolada. Svaka mi čast. Kako vruće. Ali ja sam profesionalni kuvar. To nije problem za mene. Treba preliti čokoladu u kalup. Kako boli. Što se tako mučite? Sve je mnogo lakše. Ja ću uzeti obično testo i kakao Nesquik. Zatim ću sve dobro izmešati i oblikovati u male kuglice. Ove kuglice stavljam u aparat za vafle i dobro pritiskam. Dobit ću ovakvu sočnu čokoladnu vaflu. Da. Quentine, šta je smiješno? Bako, zar ne znaš da već postoje Oreo kolači? Zašto ih moram praviti? Pogledajte kako lepo izgledaju. Jao, čak i previše. Ne mogu da odolim, a da ih ne probam. Pa dobro, probat ću samo jedan kolač.
Obećavam. O, da. Ovaj fil je najlepši. Još jedan kolač. Samo jedan. O, divno. Jao, Quentin je kao uvek. A kod mene je ispalo ne baš Oreo, ali sigurna sam da će Emily biti oduševljena. Umjesto običnog fila, unutra ću staviti kikiriki puter. Njega vole svi. O, lepota. Dakle, moja čokolada je spremna. Unutra ću staviti sloj fila. Ovom istom roza čokoladom ću ukrasiti kolač. Sve će biti kao na pravom Oreo kolaču. O da, ja sam genijalna. O, Quentine, šta to radiš? Prestani da jedeš. Šta? O ne, pojeo sam sve. Kakva noćna mora. Kako je ovo moguće? O, znam šta da radim. Umjesto fila ću koristiti Nutellu. Da, baš je ukusna. I mogu duvati čak i baloni, cool. Ostalo to sve namazati između keksa, tako je. O, nije loše, Quentine. Prijatno, draga. Oho, tako velik čokoladni kolač. Jedva čekam da ga pojedem. O, da, ovo je nevjerovatno. Ali ima veliki minus. Previše je tvrd. Izvini, šef, ali ovo mi se ne sviđa. Da vidimo šta je napravila baka. Vidi se da je to domaće. Ukusno, ali uopšte ne liči na Oreo. Mada, kakve to veze ima? Bitno je da mi se sviđa. Ostalo je još Quentinovo jelo. Ovo najviše liči na pravi Oreo. Samo je punjenje drugačije. Oho, to je Nutella sa žvakom. Nevjerovatno. Quentine, čestitam ti na pobedi. To, i fil sam pojeo i pobedio. Ja sam najjači. Ovaj put mi se jede sendvič. Jeste čuli? O, to ću lako napraviti. Uzet ću najukusnije stvari. Džem od jagoda, Nutellu i Milka čokoladni namaz. Jao, ne mogu da otvorim. Quentine, hoćeš li mi pomoći? O, lako. To je to. Izvoli, mogu da probam malo. Prelepo. Kako sad da ti vratim to? I šta? To je moj džem? Kako te nije sramota? Dobro, napravit ću čokoladni sendvič. I to će biti veoma ukusno. Treba sipati čokoladni namaz na hleb i dobro ga razmazati. Zatim staviti drugu krišku preko i na njoj nacrtati nešto slatko. Na primjer, pandu. Da, to će biti preslatko. A šta to radite? Emily je tražila normalan sendvič, a ne sladak. Ja ću početi sa sirom. Prvo ga treba narendati. Zatim ću dodati boju. Što više, to bolje. Na kraju ću dobiti gomilu šarenog sira. Sa njim ću posuti hleb, a nakon čega ću prekriti sendvič sa drugom kriškom. Tako je. Ostalo je to sve ispeći. A brzo će to. A vidi ovog zeca, zar nije presladak? Bako, pogledajte bolje ovo. Ovo je pravo remek delo. To je to. Dosadno, moje jelo je slađe. Što, već ste završili? O ne, šta da radim? Dobro, napravit ću sendvič od onoga što nađem. Ma, nije bitno. Bitno je da imam bar nešto. I zagreću ga sa peglom, da. Tako će biti najbrže. Vi ste se dugo mučili, a ja sam sve završio za trenutak. Jao, Quentine, gori. O ne, Emily, izvini. Wow, ovo neću
neću ni probati. Izgleda odvratno. A bolje da probam sendvič sa sirom od šefa. O, još je šareni. Izgleda sjajno. Ukusno. A veoma mi se sviđa. Ostaje da probam slatke sendviče od bake. Izgledaju najbolje. O, to je neverovatno. Oduševljena sam. Bako, čestitam na pobedi. Svaka čast. O, a znala sam da će ti se svidjeti, draga. Wow, kakva lepota. A, kako će to biti ukusno? Što? O, da, i sve ovo je za mene neverovatno. Da, sjajno. A ne, i tu se nije posrećilo. Jadan? Vama je smiješno, jel da? Šta je, jeste se uplašili? Ma dajte, opustite se. Sad ću probati svoju porciju. To je sjajno. Uvaljat ću lizalicu ovim kuglicama. To je sjajna kombinacija. A sad ću napraviti balon, gledajte. Bilo je zabavno, jel da? Ma ništa posebno. A momci, gledajte sad mene. Sa naočarima će biti zanimljivije. Dakle, probat ću. To je zaista ukusno. O, da, poješću još i još. A sad će biti balon, gledajte. O, da, to je prava veličina. Ups. Samo ne to. Balon je pukao i sad je sva žvaka na meni. Kako je to neprijatno. Fuj. Sklonit ću to. Zak, hajde, sad ti. O, da, jedva čekam. Ej, šta je to? Sklonite ruke. Sam ću to sve pojesti. Dakle, počet ću. Društvo, bili ste u pravu, to je zaista jako ukusno. Obožavam žvaku. Žvaćem. Malo je teško za žvakanje. Ovo ću baciti. Ispustio sam. Ok, još jednom. Da. A sad ću baciti nekoliko žvaka. Pa dobro, nema veze. Imam još puno žvaka. Kako je to zabavno. Oduševljen sam. Nikad mi to neće dosaditi. Što? Zar sam već sve pojela? Stala je posljednja. Dobro je. A sada mogu napraviti balon. Jeste vidjeli koliki je? Jao. Ups, izgleda da nešto nije u redu. O ne, a šta smo mi krivi? Uj, to je jako odvratno. Baš mi je žao što sam dobila najmanju porciju. Šteta. Wow. Njum. Ej, skloni se od mene i moje porcije. To nije za tebe. Da vidimo šta je to. Obožavam čokoladu. Šta? Da, pogledajte. To ja zovem prava sreća. Šta, Janice? Ne žuri, ja počinjem. Moja porcija je jako slatka, sad ću je probati. To je divno, baš mi se sviđa. Što, zar sam već sve pojela? O, ne, nisam. Na dnu je ostalo malo čokolade. O, da, kako slatko. Šta je bilo, Zak? Imaš brkovi. A ovako? Janice, žao mi da ti kažem to, ali sad je još gore. Jo, pa šta je to? Kako da sklonim to? Prestanite da se smete. Hajde, Zak, sad ti. Dobro, vrlo rado. Koristit ću štapiće. Obožavam čokoladne nudle. Čekajte, došla mi ideja. A šta ako dodam malo mlijeka? Da, to je odlična ideja. A preko ću sipati šlag. Ovako. Napravio sam čokoladni koktel, sad ću ga probati.
baš je ukusan. Popit ću sve do kraja. Ups. Da si video sebe, Zak, jako si smešan. Dosta, sada ja. Konačno ću probati svoje ogromno jelo. Jedva čekam. Divno. Ove čokoladne nudle su prelepe. Samo štapićima je baš dugo. Rukama će biti mnogo zgodnije i brže. Da, tako je mnogo bolje. Mogu da jedem to do kraja života. To je jako ukusno. Ne mogu da se zaustavim. Ostalo još. Jo, Nate, zašto to radiš? Ne brinite, sve je pod kontrolom. To je smešno. Šta je bilo? Ruke sam oslobodio. Kako lepe nudle. Želim još. Samo što ne mogu da dohvatim. Ljudi, treba mi pomoć. Jadan, dobro, ja ću ti pomoći. Eto, izvoli. Hvala ti, Janice. Ti si super. Jo, Nate, izgledaš odvratno. Što je to? Najkiseliji bombone na svetu? Oho, neverovatno. Jadan ja. Janice. O ne, samo ne to. Zašto sam baš sada morala da dobijem najveću porciju, to nije fair? Dobro, ne brinite, ja ću početi. Lako ću pojesti jednu bombonu i hvatam. Da. Kako je ovo kiselo? Da si vidio svoju facu, izgledaš presmešno. Setio sam se gde je sada moj red. Kako se plašim, mamice. Ne, bio si u pravu, to je mnogo kiselo. Prošlo je, idemo dalje. Čekajte, treba razmisliti. Ideja. Sipat ću sve bombone na sto, tako je. Da. A sad ću ih razbiti, kija. Eto tako. Još malo i još. Odlično, uspeo sam. A sada mogu probati. To je i dalje kiselo, ali može da se jede. Nastavljam. Jo, to će dugo trajati. Hajde da se igramo. Jo, pa koliko više? Šta, je li završio? Nije još. Ne mogu više da čekam. Otvori usta i jedi. Žvači to. Janice, zašto mi to radiš? Ne, kako kiselo. Eto, pomogla sam drugu. To znači da je sada tvoj red. Jao, tačno. Dobro, poželite mi sreću. Jao, to je zaista kiselo. Utrnulo mi je lice. Dobro, poješću više bombona. Držim se. Moram uraditi to, ja sam jaka. Mogu ja to? Jadna Janice. Hajde, verujem u tebe. Da. Upravo ste, ja mogu sve. Uradit ću to. To su samo bombone. Još. Joj. Što? Gde je nestala Janice? Drugari, tu sam. I šta je to bilo? Nemam pojma. Ljuti čips Doritos. Da, ja imam veću porciju, ali ne najveću. Ne, idem ja kući, čao. Zak, da li si se stvarno uplašio od čipsa? Ne, prestani da se smeješ, počni. Dobro. Ja imam samo jedan komad. Sad ću ga pojesti. Neće mi ništa biti. Ili hoće. Osjećam vatru. Dobro je, prošlo je. Uj, Nate, mogao si da se okreneš? Okej, sad je moj red. Jao, ja imam više komada. Nema veze, pošću to. Kako ljuto. I opet vatra. Jao, kad će to već prestati? Šta? Treba je ugasiti. Eto, drži se, sad ću ti pomoći. Da, kako prija. Baš ti hvala, Nate. Zak, sad ti. Ne. Jao, mamice. Kako da pojedem sve to?
Okej, treba uraditi to što brže. Za sad je sve u redu. Ne, ipak nije. Ajoj, vatra! Drugari, mislim da se moramo sakriti. Šta? Zašto? Shvatam zašto Janice požuri. O ne! Sada svaka ima svoj akvarijum. Baš su cool i veliki. Samo je moj bolji. Kako da ne? O, šta je ovo? Sanduk sa blagom? Da vidimo šta je unutra. Neverovatno, kako lepo. Super! Ovo kamenje će mi sigurno trebati. Baš je lepo. O, a od konopca se isto može nešto smisliti. Samo ga treba malo ukrasiti. Koristit ću roze boju, tako je? Cool! Eto, i malo šljokica. U stvari malo više. Wow, lepota! Ovdje mu je savršeno mesto. Cool! O, čekajte, a šta je ovo? Šta se dešava? A to se, draga, zove nauka. Ja uzgajam kristale i oni su mnogo lepši od tvojih kamenčića. Da, sve je gotovo. Pogledaj kako je lepo ispalo. Oni će biti ovdje, na najvidljivijem mjestu. Divno. Dobro, šta još imamo? I ovo će mi isto trebati. Dobro će izgledati ovdje. Eto, to je lepo za razliku od nekih. A jeste vidjeli ovo? Gledaj kako sladak delfin. On će viseti ovdje. I ovakve divne školjke. Sve za moju sirenu. Jel ti se sviđa? Naravno da ti se sviđa. Ajde, idi plivaj u svom akvarijumu. Šta to radiš? Hej, vrati mi! Šta je? Uplašila te moja igračka Ajkula, jeli? Kakva pera je? Došla mi ideja. Moj akvarijum će čuvati puno Ajkula. A ovdje ću okačiti rasvetu. I imam iste ukrase, samo lepše. Dobro, da vidimo šta još imam. Wow, kakva lepota. Savršen ukras za morsko dno. Cool. Da, sipat ću što više, tako je. Da, lepota. Wow, ekstra. Hej, zašto ponavljaš za mnom? To nije fair. Baš me briga. Dobro, gledaj šta još imam. Ovo je prava školjka sa blagom. Treba sve da se sredi da sireni bude udobno u ovom akvarijumu. Pogledajte, zar to nije preslatko? Kakav je to užasan zvuk! To, da, imamo odličan bend. Gledaj kakav sam ti krevet pripremila. Jel ti se sviđa? Jeli? Meni mnogo. Stavit ću ga ovdje. A tu će biti sanduk sa tvojim stvarima. O, da. Tu ću staviti stolicu i stočić za šminkanje. Ajde, sedi ovdje, navikavaj se na novi dom. Sve je spremno. Svaka mi čast. Izgledam prelepo. Šta? Bela se isto doterava. A jesi vidio ovo? Ovo će biti pravi ormar sa haljinama. Stavit ću ga ovdje. O, da. Sireno, tvoja soba je spremna, a možeš da se odmoriš. Sedi i uživaj. Moja soba je svakako bolja. Nije istina. Odlučite vi, čiji akvarijum je bolji. Pišite u komentarima. Imam ideju za novu sobu. Napravit ću pravu kuhinju. Jel se slažeš, Sireno? Ovo je tvoj frižider sa hranom. Jesi vidio našu novu kuhinju? Baš je lepa, jel da? A meni se mnogo sviđa. Šta? Dobro, imam ideju.
Šta će nama kuhinja? To više nije moderno. Ja ću napraviti pravi bar. Da. Obavezno treba staviti visoke barske stolice. Tako je. I naravno obezbeđenje, da bi pazili na red. Tako je. Odlično. Čekaj. A šta ako napravimo mali prank? To će biti smešno. O Bože, kako boli! Šta je to bilo? O, znam čime da ukrasim sto. Ovdje će odlično izgledati cveće. Lepota. A za stolom možeš da sediš ne samo ti, nego i tvoji gosti. Juj, kako slatko! Jao, fuj, kako dosadno. Kao neki vrtić. Ja sam smislila nešto mnogo bolje. Sad ćete vidjeti. Malo iznenađenja za naš morski par. Ha. Šta si uradila? Sve si pokvarila? To nije smešno. Dobro, ja imam još jedan slobodan sprat. Treba ga nekako popuniti. O, to će biti lako. Tamo će biti dnevna soba. Dakle, stavit ću ovdje ovakvu fotelju. Zatim malo kućnih biljaka, obavezno stočić i naravno televizor. Sedi ovdje i uživaj. O, kako je cool ispalo. Šta? Ne mešaj se, gledaj svoje posla. Baš me briga, mi ćemo imati kauč, malu fotelju i sto sa cvećem. Preslatko. A tu će biti putek za umetnost, jer si ti nama velika umetnica. O, obožavam te, ti si najbolja. Hajde, nacrtaj nešto lepo. Wow, divno, svaka čast. Krov kuće je gotov. Treba ga ukrasiti. Mislim da će zvezda odlično izgledati na njemu. Neš, koliko je bolje? A još ću napraviti veliku zabavu ovdje. A vidi, to je pravi vodeni tobogan. Šta, jel tako? Pa dobro, i mi imamo takav tobogan, ali bolje od vašeg. Jo, da li smo se uradile? Znači sada možemo mirno da se igramo? Prvo ćemo ući u ovu sobu. O, šta je to? Izgleda da je taksi stigao. Naša kočija je spremna da krene. Morski konji će vas odvesti gde god poželite. Dakle, hajde da vidimo kakve kućice su ispale. Baš su lepe, jel da? Pogledajte svaki sprat. Izgleda ekstra, jel da? Napišite u komentarima svoje mišljenje. Čija kuća vam se najviše dopada? A meni se sviđaju obe. A mnogo su slatke. To je neverovatno. A jel bi htjeli sebi možda takvu kuću? Dakle, mislim da je pravo vreme da se spustimo po našem toboganu. To je jako zabavno. O, da, cool. Da, baš je zgodno spuštati se na donji sprat. Eto tako. Ha. Odlično. I šta to radiš? Ti si prva počela. Pa dobro, hajde zajedno da se... Ja ću ofarbati kuću u svoju omiljenu žutu boju. Obožavam je. Kod mene će uvek biti svetlo. Jo, kako mi je žao. Oho, bate u pravu. Moram i ja ofarbati svoju kuću u svoju omiljenu boju, roze naravno. Da farbam kuću sama? Ne. Bolje da pozovem Munju. Ona će sve uraditi umjesto mene. O, da. Obožavam ovu crnu boju. Ovo ću staviti ovdje. A od ovog materijala ću napraviti krov. Stvar, probudi se. Treba mi tvoja kuća. Da, moj krov će biti u obliku kovčega.
Završeno. Zalepit ću sve to ovdje. Pogledajte šta sam smislila. Imat ću mekani krov. To je baš slatko. A ovdje ću okačiti baloni u obliku srca, naravno. Baš mi se sviđa moja nova kuća. Ali nešto nedostaje. Tačno! Smislila sam. Treba nacrtati cvetići. O, prelepo. Ja sam genijalna. A ovo ću staviti na krov. Neka svi znaju da je to moja kuća. Gotovo. Hej, Ruko, prestani da se treseš. Treba mi ravna linija. Gotovo. Završila sam. O, ove papuče mi također trebaju. Zalepit ću ih ovdje. A unutra ću staviti cveće. O, tačno. To mogu staviti na krov. Juj, kako boli. Bezobrazan čekić. Dakle, a sada mogu napraviti zidovi. Odlično. A ovdje će biti grožđe. Imat ću prelepu zelenu lozu. Ojoj, moje leđa. Da, treba stalno polivati cveće. To je baš pametno. O, pogledajte, već raste nešto. Divno. Hoću da u mom dvorištu bude što više cveća. O, da. Tako je. Umjesto saksija ću imati čizme, to je baš originalno. A ja ću svugdje zalepiti svoje slike. Ovdje će mi biti šminka. A pozadi će biti ogledalo. To je baš zgodno. Jao, kako sam lijepa. I naravno, moram imati bazen u dvorištu. Sipat ću vodu u njega i ovakve kuglice. Gotovo. Mogu sesti na ležaljku i popiti svoj omiljeni koktel. Lepota. Sad ću od ovoga isplesti nešto. Šta mislite, šta će to biti? Naravno, a moja ležaljka. Stavit ću čebe na nju i sedet ću svako veče ovdje. U stvari, što bih čekala veče? Gotovo, ali nešto nedostaje. Znam. Ova strašna ptica će čuvati moju kuću. A na prozor ću staviti daske. Ne želim da neke bake dolaze kod mene. Sljedeći prozor. Stvar. A zašto mi ne daješ da ga zatvorim? Šta si to doneo? A, da, to je odlična ideja. Svaka čast, stvar. Od ovog ću isplesti paučinu. A na nju ću staviti slatke paukove. A sada treba malo srediti dvorište. Skoro sam završila. O da, to je moje omiljeno mjesto. Groblje. Podiže mi raspoloženje. A na ogradu ću okačiti električnu žicu. To je magično. Jao, za malo da zaboravim. Treba mi električna stolica. To veoma opušta. Stvar, pritisni. Jao, kako to radi? O, uključio se. Komšije, dođite ovamo da se slikamo. Nema šanse. S njom se sigurno neću slikati. Pa, hajde onda zajedno. Šta vam je? Mislim da je to odlična ideja. Pa dobro, onda ću zapaliti jedan selfie. Oh, cool. Sad ću da vidim šta je ispalo. Jao, šta mi je sa licem? Pa dobro, gdje da okačim?
Neka bude ovdje. O, da. Ja sam moderna baka. Ovdje ću staviti tepih. A u ćošku će biti stol. Divno. Neka stoji peć ovdje. Ja volim da kuvam. Trebaju mi svi kuhinski uređaji. I naravno treba mi puno svetla. Okačit ću lampicu ovdje. Ojoj, koliko prašine. Da, odlično radi. Ovdje će biti police. O, da, kako sam lepo sredila svoju sobu. Obavezno mi trebaju zavese. Tako je. Ostalo je staviti kamin. O, kako toplo. Svaka mi čast. Obožavam svoju sobu. O, kako je lepo ovdje. Nisam ništa gora. I ja ću srediti svoju sobu. Ovdje će biti beli tepih. A ovdje? Tačno, okačit ću ogledalo. Obožavam da se gledam u njih. Baš sam lepa. Ovdje će biti moj kofer sa šminkom. Ovo mi ne treba. Ostaće samo lampica. Radi. A ovdje ću okačiti svoje stvari. Imam puno lepe odeće. A na ovom zidu ću nalepiti nalepnice. Preslatko. Ja za malo da zaboravim. Treba mi moj plišani meda. O, kako je mekan. Tačno, vreme za slikanje. Pogledajte kakvog medu imam. A sada pogledajte moju odeću. Da, ovakvu lepu sobu imam. Jel mi zavidite? Šta može biti lepše od paučine? Samo paukove. O, da. To izgleda prelepo. Stvar, donesi mi tepih. Zdravo, kosture. Treba ćeš mi, ali ne ceo. Nekoliko laganih pokreta i moj sto je spreman. Magična knjiga, svećice i lampica. A ovo su moji omiljeni slatkiši. Želim da uvek budu pored mene. A ovdje će biti mjesto za kuvanje. A gdje ovo da okačim? Znam. Neka ga svi vide. Kako sam spretna. Odlično. Mogu okačiti. Jao, baš mi se sviđa moja soba. Šta je bilo stvar? Hoćeš da imaš svoju sobu? Jao. Dobro stvar. Nagovorio si me. Spremna sam da ispunim tvoju želju. Ovdje će biti tvoje spavaće mjesto. A tu će biti tvoja garderoba. Imaćeš čak i scenu za nastupe. Hoćeš probati neko odelo? Brutalno. Nežno. A u ovome možeš ići kod bake. Strašno. Dobra stvar. Imam nešto bolje za tebe. Pogledaj. To je rukavica Ironmana. Zar to nije cool? Šta još da dodam? Znam! Joj, kako sam pametna! Ovdje će biti tepih. I puno belih cvetića. Tu će biti mali krevetić. U ćošku će biti meda. A tu će biti umivaonik. I mala stolica. Ćao, moja Barbie. Ti ćeš živjeti ovdje. Jesi zadovoljna? Vidim da jesi. Jao, vreme je da i ja sredim mjesto za svog kućnog ljubimca. Tu će spavati. O, da.
Ovdje ću sipati vodu. A ovdje hranu. Duša moja, ovo je tvoja nova soba. Uživaj. Jao, vidim da si gladna, a maca moja mala, jedi. Jao, za malo da zaboravim. I ja. A maca voli da šeta po krovu. A vidim da si oduševljena. I ja isto. Eto, moja slatka pita je spremna. Idem da počastim komšije. Poslužite se. Dobro, hvala, probat ću. Hvala puno. Merci. Ko je to? To je onaj tip što nas je prevario. A, evo ga. Hvatajte ga, devojke. Sad ćemo ga prebiti. Možemo ga zakopati u mom dvorištu.